Naš narod je tokom istorije nebrojeno puta dokazao da kada je najteže, njihovim životima upravljaju želja za slobodom i moral koji su mnogo jači od drugih pisanih zakona. Zaklinjući se na vernost otadžbini, naši slavni preci nikada nisu oklevali ni časa da stanu u odsudnu borbu za slobodu svoje zemlje. Zato ove devojke i mladići zavređuju posebnu pažnju, jer stupanjem u zavetni odnos sa otadžbinom praktično pokazuju koliko je vole i koliko su spremni da je čuvaju i brane. Vojnici, izgovarajući reči zakletve, upisujući njihovo značenje u svoja srca, potvrdili ste da ste savjesni i odgovorni i časni građani Republike Srbije, na koje vaši roditelji, vaši prijatelji i vaša otadžbina mogu biti ponosni. Posebno me raduje jer ste svojim izborom dali dobar primjer ostalim mladićima i devojkama da zavole i požele ovaj naš časni, ali težak poziv. Sigurno će mnogi od vas koji ste se opredelili za dobrovoljno služenje vojnog roka odvažiti da konkurišu za profesionalne pripadnike Vojske Srbije i opredeliti da vojni poziv bude njihov životni poziv do kraja. Za takve među vama služenje vojnog roka je tek početak savladavanja sadržaja obuke. Imajte to na umu da Vojska Srbije bira samo najbolje. Od vas će se zahtevati mnogo odricanja, discipline i strajnosti, ali nemam sumnju da ćete vi to uz pomoć vaših starešina uspeti da izdržite. Poštovani roditelji, rođaci, prijatelji naših vojnika, hvala vam što ste danas ovde da zajedno sa nama, ovim mladim ljudima, uveličate njihove svečane trenutke koje će pamtiti do kraja života. Uz vas su ove devojke i mladići stasali u odgovorne, plemenite i zrele ljude koji znaju šta žele i znaju šta su prave vrednosti. Roditelji, čestitam vam na tome što ste uspeli da svoje kćeri i sinove izvedete na pravi put, da im prenesete svoju ljubav prema Republici Srbiji, poštovanje prema Vojsci Srbije i vojničkim tradicijama našeg naroda. Delim vaše uzbuđenje i radost zbog ovoga svečanog čina i zajedno sa vama ponosim se našim vojnicima. Dame i gospodo, sa savremenim svetom koji se uvek iznova menja i usavršava, i mi želimo da držimo korak. Novi bezbednosni izazovi, rizici i pretnje nameću potrebu za novim odgovorima. Zato se i Vojska Srbije menja i usavršava. Izvršavanjem zadataka u kopnenoj zoni bezbednosti, neprekidnom zaštitom vazdušnog prostora, učestvovanjem u mirovnim operacijama širom sveta, pružanjem pomoći našim građanima kada je gotovo potrebno, na najbolji način čuvamo Republiku Srbiju i brinemo o bezbednosti građana, a realizujući obuku i brojne vežbe, stalno unapređujemo sopstvene sposobnosti. I zato je Vojska Srbije stub stabilnosti Republike Srbije i naši građani to dobro znaju. Želimo i možemo da držimo korak sa savremenim armijama, nastavljajući da dajemo pun doprinos jačanju bezbednosti u regionu i svetu.